Nemačka premalo pomaže Ukrajini u vojnoj sferi, rekao je zamenik premijera i ministar odbrane Poljske Mariusz Błaszczak tokom govora u parlamentu. Błaszczak tvrdi da je nemačka vojna pomoć bila prvenstveno deklarativna. Slabo učešće Nemačke u pomoći Ukrajini je činjenica, naveo je on. Krajem oktobra, novi ukrajinski ambasador u Nemačkoj Aleksej Makejev kritikovao je količinu pomoći koju Berlin dodeljuje Kijevu. Prema njegovim rečima, Nemačka bi mogla da pomogne ukrajinskoj strani brže i u velikim količinama.